Zdravo svima i dobrodošli u još jednu epizodu Cimera. Da li ste spremni, drugari? Da! Čekaj, a šta radimo? Danas ćemo da proverimo koliko ko poznaje svog partnera. Šta ti misliš, Pipi, koliko dobro poznaješ svoju devojku? Pa... to ćemo danas i saznati. Prvo ću pitati vas, a devojka će napisati tačan odgovor na papir i otkriti ga posle vašeg pokušaja. Prvo pitanje. Koja je njena omiljena boja? Ovo je bar lako. Tačan odgovor je ljubičasta. Bravo, Ćuri, 1 poen za vas. Hajde, Pipi, moramo da pobedimo. Ne brini, znam ovo. Tačan odgovor je crvena. Nisi me nikad video da nosim crveno. Uvek sam u plavom. Ma zbunio sam se, znaću sledeće sigurno. Drugo pitanje, šta ona trenira? Pipi, ovaj put si ti prvi. Ona trenira jogu? Pipi, zar se ne sećaš? A da, zaboravio sam na to. Hajde sada da vidimo devojke. Prvo pitanje. Koji je njegov najveći strah? Pipojka, prvo ti. Napokon da i mi dobijemo poen. Odgovor je stare kuće. Ne, nije. Kako nije? Najviše se bojiš starih kuća. Uopšte ih se ne bojim. Pipi, šta si napisao na papir? Ćuri se najviše boji da ga drugi neće prihvatiti. Bravo, oba tima su dobila po poen. Koji je njegov omiljeni predmet u školi? Odgovor je istorija, a Pipijev odgovor je fizičko. Bravo, to su tačni odgovori. A sada da vidimo rezultate. Pobednici su Ćuri i Ćuli. To! Potrudit ću se da te pažljivije slušam od sada. Evo ti puškice. Može druga runda? To bi bilo sve za danas. Vidimo se u sledećoj epizodi Cimera. Kako biste vi prošli u ovom kvizu? Koliko dobro poznajete svoje najbolje prijatelje? Napišite nam dole u komentarima neku zanimljivost o njima. Pogledajte naš prethodni video, a mi se vidimo u sledećoj epizodi našeg serijala Pipi, Gudi i Ćuri Show. Vidimo se!